parkiran kombi koji ćeš ti, Đuriću, sa svojima da zapališ. Bikiću, po levom boku... Ček, polako. Prvo, osmatranje. Tamo gde je najviše napaljenih klinaca, odatle treba da krenete. A kad smo kod klinaca, ovaj ovde ne može da prođe kod klinaca. Njemu moramo nađemo nešto posebno, nešto drugo. Može da potegne nož na nekog u masi. To je odlično. Može. Samo pikiraj da te ovi pacovski novinari usnime. Jasno? Je li jasan cilj svima? Jasno. Šta je cilj? Treba da se građani usiru u gaće. Ne. Treba da im ubijemo nadu da bilo šta mogu da promene. A u tome ćete vi da im pomognete.